Veliki pozdrav svima, a ja se nadam da ste dobro, da ste raspoloženi, dobrodošli na moj kanal. U današnjem videu vam opet donosim nešto lako i jednostavno što možete napraviti ako ne volite, mislim ja iskreno nekad ne mogu da ručam i onda napravim sebi salatu. Za ovu salatu bit će vam potrebno jedan krastavac, ja sam ugulila ljusku da bi, bože ljusku, ugulila kožu da ne bi morali da sad to radimo i naravno oprala paradajz. Treba će vam činija, naravno viljuška sa kojom ćemo promiješati, nož, po volji, ja najviše volim da stavim malo soli i malo bibera. Tako da, eto, nadam se da ćete uživati. Ovako, prvo ćemo da isečemo krastavac. Nemojte ga seći, evo, mislim da je ovo sasvim dovoljno. Nemojte ga seći previše tanko da ne možete da nabodete na viljušku. Ja iskreno jako volim da gledam te, tako reći, kulinarske videe, brze, lake recepte i jednostavno možete ih iskoristiti kad god poželite, a dovoljno su lake da ne morate da pišete recept. Znači, to stavimo sad u činiju, malo ih ovako razdvojimo. Dobro, i stavit ću paradajz. Ovo je jedan jako lijep paradajz, znači vidite. Naravno, opran je i sad ćemo da skinemo samo ovu peteljki, to što ostane. Neki ljudi tu i ne seku, njima to ne smeta, ali eto ja ću iseći. Znači, tu peteljku. I sad lijepo isečemo na kriške. A ja da bi mi bilo lakše da jedem, znači isečem ovako na polovine, nekako mi bude odmah lakše. Znači, samo lijepo isečete. Mislim da ovo nije neka mudrolija, ovo je jednostavno. Zaista je prosto. Ko voli, ko baš i ne voli, mislim, ko ne voli, na primjer, krastavce i paradajz, nek stavi neko drugo povrće. Malo sam rekla voće. Znači, i to lijepo isečemo. Malo više treba seckati, inače je jako prosto. Znači, činije. I samo ovako sručite. Znači, to polako da mi ne bi ispalo. Ne bi ispao neki paradajščić. I lagano spuštam i ove zadnje. I to je to. Eto ga, znači to tako izgleda, ja samo to malo promješam, pazite samo da vam ne ispadne, ja to sad malo samo promješam sa, znači, evo ga, ovo je to, znači jako je sočno i fino, i stavljamo malo bibera, znači ne morate ni da stavljate biber, ali ja iskreno volim, znači polako, nemojte previše, a ovaj biber što ja imam uopšte nije ljut, izvinjam se nešto mi. Da, i evo ga, znači malo ovako na viljušku, samo moment. Pa, znači malo samo ovako na viljušku. I to, i stavite dva prstokata soli, možete i jedan. Kako ono, Rudolf. I još malo, evo ga, i to je to. To bi bilo to. I to je to, i sad malo promiješate. Možete i neku veću činiju, zavisi za koliko ljudi pravite, a i ja pravim samo za sebe, tako da nije nikakav problem. I evo ja ću sad ovako da sednem ovdje. I eto, nadam se da ste uživali u ovom kratkom tutorialu kako napraviti ukusnu salatu. Ljubim vas puno pa se vidimo u nekom od narednih videa. Uživajte!